Filip, car i Mateja nastavili sukob u dvorištu, pljušte, uvrede na sve strane. U toku emisije Izbor potrčaka haos između Mateja Matijevića i Filipa cara nije prestajao ni u dvorištu. Došao mi iznad kreveta da mi ne bi možda k popušio. Nemoj da perem pot sa tobom, drao se car. Šta treba da ti ćutim, drao se Mateja. Jer li ti mamu, da mi ne bi možda iščupao obrve, urlao je car. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.